Ćao, drugari! U zadnje vreme je malo dana odmora, malo je dana kad se bleji, ali baš zato mislim da će danas biti zanimljivije. Aj malo da se promuljamo po Dorćolu. Idemo. Pijaca Burazeru, centar dešavanja. Ko ne ide na pijacu, taj mnogo propušta. Em da kupi dobru hranu, em da doživi određene doživlje. Gleo. Nije, nikakva televizija, samo moj vlog. Da vidimo te toplomere, koliko su, šta su, kako su. Koliko ti ovaj ti bijao? Meče, brat. Domaći sir, pršut, slanina i jaja. Domaći kajmak, sarma, paprike i ajvar. Sve je domaće, osim kačka valja. To baja kratak uvozi i po selu valja. A kad je post, posti se riba i prebranac. Za koju televiziju radi? Za moju televiziju. Reci nešto za moj video. Ne znam šta. Si se snimao ranije kamerom? Vidi ga što si zbunio. Hvala! Pusti play. Dobar dan, koliko vam je spanač? 100 dinara dušo. 100 dinara, daj boka jednih 100 dinara. Samo nešto da ti kažem. To vam je onaj debeli, ovaj vam preporučujem lepši, mekš. Kaže, moj sin, on se ne najde spanača dok ne dospe ovaj naš domaći. Onaj letnji je debeo, ima drugačiji ukus, duže se i kuvaj. Da, jeste. Ako ste uzimali, međutim, pošto nema leti ovog, onda je... Dobra i baba kad nema devojke. Hvala. Dobar dan, evo ga stotka za tri komada. Zvoli, zvoli! Dobar dan, doktore! Gdje si prle? Idemo da vidimo, pa si spreman da dođem, pa jagnići, pa kujsteci. Oho, vidi šta se krije u izlogu, brate. I šta kažeš, doktore, šta ćemo jesti danas? Dva ribaje, to je zagarantovano, spremno. To je priča. O, je, vrati, to je to, tako je kako treba. Taman kako treba. Tako je, dajte samo dva odvojena, to je to. Za tebe jedan, mala. Sedi tu dole, nema zapišavanja kafića, slučajno. Sedi tu, sedi druge. Šta ćeš, brati, ne? Šta misliš? Drugari, nemam puno vremena u zadnje vreme da slušam podcaste, a to je meni jedan od većih izvora znanja. To je tako dobar jedan trenutak kada su ljudi počeli da izlaze i javno pričaju svoje neke te dobre priče. I to je trenutak u stvari kada toliko može da se nauči od razno raznih ljudi, ono, iz celog sveta. Ko ne zna engleski, ko ne razume terminologiju i svoje niše, treba hitno da se tome posveti, jer mislim da je to jedna od esencija da bi nešto znao i da bi mogao da usvojiš informacije onako iz celog sveta. Sve ostalo je improvizacija. Slušam upravo Gary Vee-a, to je po meni jedan od boljih mislilaca u oblasti preduzetništva, marketinga i tako dalje. On je inače Ruja, koji živi u Londonu. I baš se tako piše, GRYVEE, znači nije W, i slobodno ga pogledajte malo, poslušajte ga, veliki car. Inače, uputio sam se u vikendicu kod mojih, dakle, posle dve nedelje ide malo majku da vidim, ide malo da se osunčam, da udarim fotosintezu, a i znate onaj moj teren za crossfit, udarit ću mali push-pull danas da zaslužim taj ručak koji će verovatno Ćale da napravi. Idem da slušam ovo, drugari, vidimo se tamo. Dakle, drugari, zašto želim da živim van grada? Zašto želim da odem malo na periferiju i da odatle delam sve ovo što sam sad radio? Vidio, skrenuo sam s glavnog puta, pa ovako izgleda. Tako stoje stvari,
Vrlo je blizu Beograda, dakle na 15-20 minuta, a i dalje je ono Bogu iza leđa, iza šume ogromne u najjačem zelenilu. Ba želim da živim na ovakvom nekom mjestu i to počeš od sljedećeg leta. Sećate se u onom klipu o produktivnosti, to sam rekao. Nadam se da će se to ostvariti i trudit ću se da to ponavljam, da bih osjećao i obavezu prema vama, ne samo prema sebi, ako mi ne bude dovoljno to. Kakav je to šmeke! Gde su? Dobar dan, Elene, dobar dan! Došlo je vreme da se trenira, volim taj moment ovde. Juče sam preskočio, bio sam na nekom seminaru, tako da danas ide push-pull, radit ću zgibove, radit ću striktne potiske, još po nešto, pomalo i tako, sad će više. Mali push-pull, sad ću još malo se dogrem i onda ide šestica sa 60 kila i 8 chest-u bar čina po takvih 8 super setova. Malo ću još da dodam neke stvari, ako nađem nešto od opreme još i to je to. Nekako, dugo sam radio zgibove sa opterećenjem, dugo sam puštao trapeze da mi se kontrakuju, da to ništa ne valja. U zadnje vreme radim samo chest-u bar striktni, dodam mu malo tempa, čisto da bude kontrole, da se mozak poveže sa telom kada to radim. I uopšte nemam potrebu za opterećenjem na tim zgibovima, nego jednostavno samo da otvorim grudi što više. Dobar hint za sve one koji imaju problema sa vučenjem i izgledaju ovako kad su u zgibu. Ko je rezultat? Nijedan gen, pa dobro, ako nije ni Nadal, to je 0-0. Ajmo, nole! Lepo je trenirati u prirodi, malo je drugačije, drugi osjećaj ko je navikao da trenira ovako u zatvoreno, ali ja ovo obožavam. Rekao sam to u jednom klipu, sljedećeg leta tu sam 100% za uvek.
Burazeru ala peče. Ozbiljno peče. Vreme da se klopa. Klopa, misliš na ovo? Misliš na ovo, misliš sezame, otvori se. Misliš na to? I drugari, došli smo do kraja današnjeg vloga. Malo ću još provesti vremena ovde sa burpijem. On je u fazonu, da. Trčimo sada. Ja ću malo da odradim na kompu šta imam, malo se pozabavim marketingom, malo nešto da pročitam i gajba. Pa onda opet da zaronim u nedelju posla. Još par nedelja sigurno ću morati da budem po ceo dan u prvom timu Vračar. Ali onda lagano, onda će pasti sneg, bit će super. Hvala što ste bili uz mene u ovom klipu. Vidimo se sljedećom priliku ovih dana. Ćao! Burpee?